imate troje dece. Koliko je bilo teško posvećati da se posvećate svima njima pored uspešne karijere? Ćerka Jelena iz prvog braka sa gospodinom Karamanom. Jeste, Elena. Po čemu negde pamtite taj brak i to njeno odrastanje? Pa znate šta, ja sam apsolutno raspoložena da pričamo na sve teme. Ja ću u vrlo kratkim crtama se dotaći svoje dece, jer prosto njihovo pravo, iako su odrasli svi veliki, je da su rekli da je dovoljno da ja pričam o sebi i o svom poslu i da njih ne mešam i njihove živote da ne mešam u svoje intervjue. I ja to apsolutno poštujem. Mogu samo da kažem na tu temu, odnosno odgovor na to pitanje da bude da je ono što je meni najvažnije kao ženi, da je svo troje moje dece rođeno iz ljubavi, što je vrlo bitno za psihičko zdravlje dece, da sam jako ponosna na svoju decu, da sam jako srećna mama. Imam sedmoro unučadi, 3 devojčice i 4 dečaka. Jedan dečak je gore. Da, nažalost je preminuo. Eto, to je sve što bi, to je sve, ono što bi još mogla da kažem, a to je da sam se ja trudila da budem dobra mama. A i da sigurno im je falilo moje prisustvo. To je sigurno da im je falilo moje prisustvo, jer sam ja od ujutru do uveče bila posvećena poslu. Smatrala sam da je kvalitet važniji od kvantiteta. Tako da sam se trudila da to vreme koje njima posvetite, da zaista bude kvalitetno vreme. Međutim, mama vam uvek fali. Mama vam uvek fali i sigurno je da oni imaju 1000 zamjerki, što je potpuno na mestu, potpuno u redu. Ali potvrda da sam kao mama bila dobra sa svim greškama koje mame prave, jeste što ne znam koliko da su veliki, oni znaju i dan danas da sam ja tu uvek za njih i ja znam da su oni za mene. Tako je. Razveli ste se od prvog supruga i da li mislite da to može ostavilo posledice po Jelenu, s obzirom da si ona razvodila tri puta? Ne bih zaista, na ta pitanja zaista ne bih odgovarala. Dobro. Jeste razmišljali možda o tome da napišete knjigu o svemu onome što ste prošli u detalje? Mislim da bi to bilo, evo sad kad pričamo i kada pričate o svemu tome, zanimljivo je za slušanje, a kamoli za čitanje onako u sitne detalje, što ste sve prošli, i Milano, i Rim, i tako dalje. Milano, i Rim, i Los Angeles, i Atina, i Sicilija, i Beč, i ne mogu više ni da se setim gde je sve to bilo. I ono što je, hrani vam to negde ego, znate, ali suština nije u tome da nahranite ego. To negde shvatite vremenom i ne kaže se za džabe da su mi one godine ova pamet. I dan danas stiže, ne mogu da vam objasnim koliko ponuda za modne revije. 10 godina brak. Da. Ove godine se obeležava. Ove godine, da, 10 godina braka i 10 godina i zajedničke kreativne saradnje. Što je jako lepo kad imate partnera koji razume svaku vašu kreativnu misao. I nekako, ako izuzmemo tu razliku u godinama, mislim da je velika sreća kada nađete nekog s kim možete da se razumete, da ne izgovarate ništa. I ja tako sa velikom radošću slušam svaku njegovu novu notu. I sad radim kolekciju za Crnogorski Fashion Week i on samo pokazujem skice. Ja crtam, on radi na svojim notama. I ja ga zamolim da dođe da vidi. On kaže, sad mu ja sve objašnjam. On kaže, pa kao što ja tebi ne mogu da objasnim kako da čuješ, osim da ti stavim slušalice, da čuješ ovo što sam ja napisao. Ja tu samo vidim neku figuru i vidim neku haljinu, ali ja uopšte ne znam kako će to finalno da izgleda. Tako da u tom smislu je jako lepo kada ta atmosfera u našoj kući je jako prijatna, gde nas dvoje razmenjujemo ideje. I ono što je vrlo važno, što moram da kažem, da sam mnoge stvari, pre svega vezano za muziku,
jer meni muzika nekada nije bila u fokusu uopšte, osim ono što čujem tu ovako ili onako. Pogotovo klasična muzika nije bila sfera mog interesovanja i dosta toga sam naučila pre njega. Između ostalog, smijali smo se pre neki dan sa unucima, smo bili na ručku tu mojim. I on je rekao, znate šta baka najviše sluša? Kao šta? Kao Eminema. I onda su počeli da se smeju, svi ja kažem, čekaj, šta je problem? Šta je problem? Ne, nije nikakav problem da baka sluša rep. Tako da nije ovo obična baka koja sedi kući kuva sarme, nego se bavi nekim drugim poslom. Tako je. Htio sam vas pitam, da upoznali ste se na Zlatiboru, ako se ne varam, prvi put? To je bio neki poslovni događaj? Ne, nismo. Veljko i ja smo počeli saradnju na kolekciji Ramonda Serbica, koja je trebala da bude održana u Nišu na lokalitetu Medijana, koja je trebala da bude spektakl gde će doći novinari iz Italije i to se opet priča, opet se ponovila priča kao i prvi i drugi i treći put sa mnom kada su financije i sponzori u pitanju. Tako da su ljudi iz Niša koji su to sve obećali, sa kojima sam se dogovorila, to otkazali materiju u posljednjem trenutku. Pa se onda cela stvar prebacila ovde. U jednom hangaru je bila revija dole kod Geozavoda. Imala sam sreću da zaista Dušan Jovović, koji mapiranje radi spektakularno, uradi mapiranje za tu modnu reviju i da Veljko uradi muziku za tu modnu reviju. Tako da smo se mi upoznali na taj način, a o detaljima već toliko je ispričano da je potpuno, da ne banalizujemo ovu lepu priču. Jeste verovali tada da će to, ovaj brak opstati toliko dugo, s obzirom na razliku godinama? Pre 10 godina se nekako mnogo pričalo o toj razlici. Danas više nije negde tema koja je svoja javnost. Ali tada je to nekako bilo u prvom planu. Pa čekajte, normalno je. Normalno je da čak mislim da i to nije, govorim o delu javnosti koji je meni bitan. Nikada nisam dozvolila da na mene dopru nebitne informacije, nebitne osobe, lažem. To kad kažem nikada, lažem. U posljednjih, recimo, posljednju deceniju ne. Prosto nije standard. Iskače iz standarda. Standard je da budete približnih godina. Ali nije strašno ako je muškarac mnogo stariji. To nije standard, ali nije strašno. Ako je žena starija, to je strašno. Sad ima negde logike u tom rasuđivanju. Znate, ako sad to vežete za porodicu, pa za stvaranje porodice, pa muškarci celog života mogu da budu tate, a žene ne mogu celog života da budu mame, odnosno mogu da budu mame svoje deci, ali ne mogu da... Po meni prosto nije prirodno razmišljati i stavljati bilo koju zajednicu u okvire. Zašto je nenormalno ako se vole dva muškarca? Zašto je nenormalno ako se vole dve žene? Zašto je nenormalno ako je žena starija od muškarca? Zašto je nenormalno ako je muškarac stariji od žene? Zašto su to nenormalnosti? A normalno je kada muž i žena, mladić i devojka, isti godina žive zajedno, a onda on ju ubije ili onda ona njega ubije. Mislim, prosto jako je primitivno razmišljanje na tom nivou. Razumem ja da je to neprihvatljivo za nekoga, kao što je za nekog neprihvatljivo da ste gej, kao što je za nekog neprihvatljivo da se druge boje kože, ali to ne govori ništa o meni. To govori o tome kome je to neprihvatljivo. Tako je. Jeste možda ljubomorni? Ja nisam nikada bila ljubomorna.
Nikad je bilo trenutno kad niste verovali u sebe, pa ste mislili šta ako me sad prevari, šta ako ode, šta ako se možda zaljubi? Pa to možete kad imate 16 godina, znate. I to možete kad imate 18 godina. Ali kad imate 40 godina, kad imate 35, odnosno 30, pa posle 30 sve, to pitanje ne govori mnogo o inteligenciji. Jer neko ko se zaljubi pa vas ostavi, on vas ne voli pa vas ne voli. I to ne znači da ste vi loši. To znači samo da se njemu desilo nešto lepše. Jednom prilikom ste rekli da vam nisu potrebni ni kola, ni stanovi itd. Ali vam je potrebno da vas neko odvede u kafanu koji je samo za vas da rezerviše i da muzika svira samo za vas. Je vas upravo ti možda Veljko kupio? Ma Veljko me je kupio time što je genije, pre svega. Zaista genije. Jedan svestrani umetnik koji nikada nije slikao, njegov tata pokojni je slikar, koji od trenutka kad je počeo da slika, njegove slike se traže. A on je samo lenj. Evo ovdje imamo blizu galeriju i ja već dve godine kljucam da treba da napravi izložbu. On nikako da to uradi. On samo kad napravi nešto pa proda, pa ga posle mrzi, pa opet naslika. Znači, fantastično slika. Veljko je... Meni je žao što sad on prolazi na neki način kroz ono kroz što sam ja prolazila. Veljko je izvanredan kompozitor. Da nije tako, ne bi dobio ponudu da svoje delo Lazarus izvede u Carnegie Hallu. Nažalost, nije se do sada to desilo, iako je to delo proglašeno za delo od nacionalne važnosti za Republiku Srbiju. Na papiru tako stoji. Tako je. Gde je poziv sa Carnegie Halla došao. Veljko se jako razume u milion tema. Ja sa Veljkom mogu da krenem da pričam uveče u 7 i da završim ujutru u 7. I suština našeg odnosa jeste to. Tako da, prosto, znate, kada niste u proseku, kada na bilo koji način iskočite pameću, talentom, uspehom, bilo čime, vi tog trenutka morate da budete spremni da se to baš neće svakom svideti. E sad, to je najmanje važno što se neće svakome svideti. Gora varijanta je ona što vi sa tolikim mogućnostima, u ovom slučaju pričamo o Veljku, s tolikim mogućnostima imate, pored sve sreće koje imate u braku sa osobom sa kojom živite, imate teret imena te osobe. Zato što je prosto tako nametnuto. Aha, njemu je žena Verica Rakočević, a u stvari on je jedna figura jaka, sam za sebe, jedan vrhunski umetnik koji ja mislim da će naći svoj put, samo što mislim da će taj njegov put uspeha nekako se prerealizovati napolju nego ovde. Ali vi ga motivišete, kako iz priče vidim? Pa ja motivišem njega, on motiviše mene. Dakle, tako da prosto... To je najbitnije zapravo. To je najbitnije i život u dvoje, bio on bračna, nebračna, ne znam kakva zajednica. Život u dvoje, evo pogledajte šta drži. Život u dvoje, ako ne umete sami da pretvorite u bajku, neće vam niko pretvoriti. Tako je, hvala vam puno na ovom iskrenom i otvorenom razgovoru. Došli smo do samog kraja. Ali vama, evo, kad smo došli do kraja, on upravo jede kolače koje je doneo i zna tako da se pojavi. Samo pošto zna da ja mnogo volim cveće, druge žene vole briljante, dijamante i ne znam ja šta do duše. To sam nekada ja volala, ali sam tu preskočila već taj stepenik odavno.
onda ona ode u cvećaru i kaže, moja žena voli to drveće, dajte koje je najlepše drvo da joj odnesem. I tako da je bašta puna tih biljaka koje on u izjavi svoje ljubavi kad hoće da mi izjavi ljubav. Sad smo pričali, kaže, pa dobro, kad bi imao puno para, šta bi želela da ti kupim? I ja kažem, ona dva placa preko puta kuće i da posadim samo lavandu. Evo se da doneo hranu, tako da... Da. Da, završavamo razgovor. Hvala puno. Hvala vama i puno pozdrava za sve vaše gledalce.